Ja sam Mirjana Hemusa Banstola i predsjednica sam Udruženja Žene Banstok. Naše udruženje se osnovalo 2009. godine, sedište nam se nalazi ovde na Banstolu, ima nas 20 članica. Naravno, kao i u svakom udruženju, ima par žena koje su snažne, voljne, koje vole ovaj posao, a ovi ostali dođu u nekim momentima kada imaju vremena, kada su raspoložene. Naravno, udruženje ne bi bilo udruženje da nas nema malo više. Ali što je cilj našeg udruženja, mi idemo po raznim manifestacijama i to nam se sve dopada i sve je to dobro, ali nam je bio cilj da se otvori i seosko domaćinstvo, da se registrujemo kao seosko domaćinstvo. U tome smo i uspeli. Primamo goste, dolaze nam gosti i nismo otvorenog tipa, nego zatvorenog, gosti moraju da nam se najave, ali što je bitno, ne mogu ja to sama, tu su moje članice koje dođu po potrebi da mi pomogu. Vi u okviru vašeg domaćinstva imate i voćnjake, vrt. Šta proizvodi vaše udruženje i na kojim manifestacijama plasirate vaše proizvode? Pošto je Banstol voćarski kraj, ovde kod nas nema voća kojeg nema. Možemo se pohvaliti da ovde kod nas na Banstolu mediteranska klima, da čak ovde imamo i smokve koje nam odlično rađaju. I što bi ja rekla, imamo drvored smokava, od tih smokava pravi se slatko, džemovi i rakija. Inače, mi smo žene spremne na sve, jer znamo i da pečemo rakiju. Što se tiče slatko od belih trešenja, po tome sam prepoznatljiva, jer sam dobila veliku zlatnu medalju na sajmu etnohrane i pića za slatko od belih trešenja i to sam uvela sebi ovde kao brend, jer kad meni dolaze gosti, mi njih sačekamo sa slatkim, oduševe se, a nama bude još veća radost što se to njima dopada. Inače sam idejni tvorac, ja kao predsjednica udruženja, idejni sam tvorac jednog medikamenta koji se zove skočko fruškogorski. On sadrži u sebi 18 vrsta semenki, koštunja i bobičasto voće, to je zaliveno sa medom i dobro je za jačanje imuniteta, regenerisanje kompletnog organizma, za umni rad, menadžerski stres, odličan i kao prirodni afrodizija, koristi se kao seksi salata i onda je to radost u kući. Znači, svi su zadovoljni. Pored toga, razni džemovi od našeg voća, samo isključivo pravimo ono što je ovde u našem domaćinstvu. Moje članice su širokog spektra. Recimo, neke znaju da pišu pesme, neke pevaju dobro, dobro kuvaju. Imamo nove članice u našem udruženju koje izuzetno lepo znaju da vezu, gde su priznate u celom svetu, a takođe imamo članice koje rade dekupaž, koje rade krasopis, kaligrafiju. Da li u svom radu nailazite na neke probleme i na kakve? Pa svaki rad ima svojih vrlina, a ima i svojih poteškoća. Pošto se bavimo pretežno turizmom, poteškoća je ta što nisam dovoljno spremna finansijski da mogu da završim ovaj moj objekat gde bi se primali gosti. Potrebno je da se ovo ogradi i da može ovaj objekat da se ogradi i da može da se koristi svih 12 meseci. Ovde je površina prostora 154 kvadrata, moglo bi dosta gostiju da se primi, znači da budu edukativne radionice, naše članice dosta toga znaju da rade, da im pokažu i naravno koje kakva druženja za dalje. Na koji način bi vaše udruženje doprinelo ekonomskom osnaživanju čitavog ovog kraja? Naše udruženje ima fantastičnu
lokaciju. Lokacija se nalazi 20 km od Novog Sada, 15 km od Inđije, 45, odnosno 60 km od Beograda. Ovde što je najbitnije, tu je ova ruža vetrova. Znači, sama klima doprinosi tome da se ovde gosti mogu lepo osjećati, da im bude prijatno. Što se tiče našeg udruženja i ovog seoskog domaćinstva, cilj nam je da se uključe i ostali meštani ovog Banstola, da ponude svoje smeštaje, da ponude svoju hranu. Mi, u stvari, moje seosko domaćinstvo već i uzima hranu sa sela, znači moja sestra koja živi u Beški, od nje uzimam svo meso što mi je potrebno. Druga snaja, ona ima mlečne proizvode, ovi naši ostali imaju svoje povrće. Uglavnom se ovde kod mene služi domaća hrana. U čemu se ogleda prednost vašeg domaćinstva u odnosu na neke druge privredne subjekte koji se bave sličnim poslom? Pa kao što sam rekla, prednost je lokacija. Pod broj 2 prednost je u tome što smo mi žene koje radimo ovde veselog duha, mi privlačimo goste, mi se trudimo da ti naši gosti budu zadovoljni, spremamo im bezbedno, zdravu i kvalitetnu hranu i za čega stojimo da je to zaista kvalitet. Šta znači biti žena u biznisu na selu? Sad ste me baš pronašli. Ovde gde se ja nalazim, gde je ovo sedište, to je vikend zona. Mi u vikend zoni nemamo plin, nemamo dobru struju, nemamo puteve, pošta nam ne radi. Tako da moramo puno toga da radimo. Da bi mogla zimi da se grejem ovde, ja moram da kupim drva, moram da nađem ko će da mi doveze i seče, a onda ja skupim moje žene pa mi ta drva cepamo, to mi tako zovemo. Znači, po tome smo drugčiji od gradskih žena. Drugčije smo po tome što mi na selu isključivo radimo sve da je bezbedno, da je zdravo, da je kvalitetno. Žena na selu mora mnogo da uloži sebe u svoj rad i onda taj rad ko prepoznaje, on ga i ceni. Mogu i reći i to da sam ja žena sa sela, odnosno vikend zona. Moj rad se prepoznao i Udruženje poslovnih žena mi je dodelilo priznanje za ženu zmaja. Znači, zmajica sam. Pošto se ovaj projekat zove Jaka žena, snažno selo, ko su po vama jake žene i očigledno je da sebe smatrate jakom ženom? Pa prvo ću da se našalim i kazat ću, ja jesam jaka žena jer imam 100 kila. Jaka sam, snažna sam, kvalitetna sam i ono što radim i ono što kažem, stojim iza toga. Moji proizvodi, moji rezultati stoji iza mene da je kvalitet. Imam mnoga priznanja, imam bezbroj priznanja, bezbroj sertifikata. Šta očekujete od projekta Jaka žena, snažno selo? Šta očekujem? Pa očekujem, u stvari, ja sam već dobila. Dobila sam puno toga od njih što su me naučili da slušam, naučili su me šta mi treba. Zahvaljujući njima uspećemo da odradimo standardizaciju HASAP-a, zahvaljujući njima uspećemo da odradimo standard za halal, a nadam se danas sutra da ćemo uspeti da završimo ovaj objekat koji je u izgradnji i da možemo ovde kod mene održavati te seminare, da dođu njihova klijentela, da dođe ovde kod mene u prirodi, da se održavaju te razne radionice, razni ti seminari, tako da sastavljamo i lepo i korisno.